Reci, ano, hajde. Reci. Reci, hajde. Reci, reci, reci. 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 Hajde, ano, reci. Reci, jaka, reci. Dođi, Jano, dođi, Jano. Dođi, Jana. Jano. Daj. Reci. Reci, reci. Ajde, šta? Šta, šta? Kako? Ajde. Reci, reci. Šta hoćeš? Šta hoćeš? Ajde. Reci. Ajde, reci. Reci, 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 ajde, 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 ajde. Ajde, reci, šta? Sedi, ajde sedi. Bravo. Daj šapu. Daj šapu. Daj. Daj šapu. Bravo. Bravo. Reci sad, ajde. Ajde, reci. Nemoj me grebat. Reci. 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 Reci, šta? Šta, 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 šta? Šta? Ha, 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 šta, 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 šta? Buljo, reci. Daj da ti baci. Daj, pusti. Pusti, pusti. Ne. Kako, kako? Ne smeš. Reci. Reci, reci. Reci. Hoćeš loptu? Reci, ajde. Hoćeš loptu? Reci. Reci, reci, ajde. Reci, ajde malo zabija. Reci, hoću loptu. Hoću loptu. Reci. Ne, ne, ne. Bravo, bravo, bravo. Ajde sad, ajde sad. Udari smo u štrik. Daj, daj. Daj, daj. Daj. Pusti. Pade, ludo. Daj. Pusti, ajde. Dobro je, pusti. Ajde, pusti. Ajde, pusti. Pusti, pusti. Pusti, jebe mi ti, pusti. Reci.
네.